Dobrodošli u još jedan JS tutorial. Danas ćemo vam pokazati kako da uklonite mladeže, bubuljice i druga nesavršenstva sa vaših fotografija kako biste ih pripremili za Facebook ili neku drugu upotrebu. Ovaj tutorial je namenjen početnicima i ljudima bez puno iskustva u obradi fotografija i korišćenju programa GIMP. Prvo otvorite željenu sliku. Kao što vidite na ovoj slici ima dosta toga što može da se ispravi. Za ovaj tutorial ćemo koristiti Smudge Tool. Smudge Tool je ovaj alat ovde u obliku prsta. Izaberite ga. Onda je vrlo bitno da izaberemo oblik četkice. To se bira, kliknemo ovu ikonu. Izabrat ćemo ovu okruglu četkicu, blagu, Circle Fuzzy. Vjerojatno se pitate kako u mom GIMP-u ima mnogo više četkica nego u vašem, to je zato što su naknadno ubačene. Ako želite i vi da ubacite još neke četkice, možete pogledati naš tutorial kako da ubacite nove četkice u GIMP. GIMP inače otvara sve Photoshopove četkice, tako da imate beskrajne mogućnosti. Sada kada smo izabrali Circle Fuzzy, klizačem Scale ćemo podesiti veličinu četkice. Kao što vidite, prilično je velika trenutno. Smanjit ćemo je. Otprilike ovako. Ostala podešavanja nam nisu bitna za ovaj tutorial. Smudge Tool inače razmazuje boje. Kliknete i povučete. Kao što vidite, on razmazuje boje i time otklanja nesavršenstva, to jest maskira ih. Naravno, mi nećemo obrve da razmazujemo, nego ćemo da se otarasimo ovih bubuljica. Znači, kliknete i povučete. Kako bismo prekrili bubuljicu ovom zdravom bojom kože. Proces je vrlo jednostavan. Jedini problem što ćete za svako nesavršenstvo i bubuljicu morati posebno ovo da radite. Kao što vidite, bubuljica je nestala. Malo boje možemo da doteramo da bi delovalo realistično. Pređemo na sljedeću. Sada ćemo malo da ubrzamo da ne biste čekali. Kao što vidite, slika sada izgleda mnogo bolje nego pre naše obrade. Ovo je samo prvi korak u ulepšavanju fotografija, ali je jedan od najbitnijih. Ako vas interesuje kako da slike ulepšate dalje, da izgledaju profesionalno, možete pogledati neki od naših drugih tutoriala za GIMP ili Photoshop.